Nakon priča da je bila pozitivna na koronavirus, voditeljka zadruge Dušica Jakovljević progovorila je o svom zdravstvenom stanju. Ona je naglasila da je bila iznenađena reakcijom javnosti, ali i svoje okoline. Među njima su i poznate ličnosti, dočekala sam ih u emisijama Raširenih ruku i veoma su me razočarali, rekla je ona. Imala je temperaturu i bila je malaksala, pa je zbog toga otišla na infektivnu kliniku gde je pregledana. Mislila sam da je potrebno da se zatvorim, usledila je samoizolacija, krvna slika mi je bila dobra, a pluća čista i to je to, rekla je ona. Izgubila sam dva prijatelja, jesu imali probleme, ali jedan od njih je bio moj doktor Mile Usnić, rekla je Dušica, a glas je zadrhtao i na trenutak je prekinula intervju. Doktor Milan Mile Usnić bio je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije koji je lečio mnoge poznate ličnosti.